Kada ste u posedu malih poljoprivrednih površina, a želite da radite iste, onda proizvodnja lekovitog bilja mogla bi da bude izbor kao što je izbor kod Marka Mihajlovića u Bujanovcu. Momak je rešio da uđe u posao, ali je i proširio sadržaj u smislu gotovog pakovanja finalnog proizvoda. Pa tako Marko puni kesice sa čajevima za dalju prodaju. Jednostavno ušao je unutra 100%, našao sebi i posao za porodicu. Ovo je porodični biznis i ovo je bitno za porodicu zato što je porodica na okupu. Porodično radimo, ja imam uh, malo decu moj brat isto, ali se mi uklapamo, nekad dođemo zajedno, nekad dođem ja, nekad uh, sam brat, ali ponovo smo zajedno. Uklapamo se dok nam malo deca odrastu, tu su roditelji da nam pomognu i uh, ponovo smo zajedno. ми се чуеме со братом, ќе мора да се чуете со братом, али кога се чуеме, ми мораме уште да се чуеме е докле сме стигли со пост. Значи денес се смо се чули два пати, а не само едно. Тоа е битно, одржуваме ту комуникација и везу. Мои родители након на студија отишле се да раде во Смедрево. Отец и мајка су раделе во фирми Херој Срба, тој е данашни Желоз, кој е устечено. i tamo se sa svojim kolegama inženjerima u razgovoru došli su na ideju da proizvode lekovito bilje na njivama. E, Kovin je preko puta Smedereva, a u blizini mesto Bavanište gde se nalazi institut Josif Pančić. Otišli su, porazgovarali, imali prilike da vide njihova ogledna dobra i 1983. godine se otac i majka vraćaju za Bujanovac, dobiju posao u prezveću gumoplastika kao inženjeri povratnici, ali ideja o proizvodnji čaja od nane na njivi je ostala. Dopremili smo žile od poljoprivrednog gazdinstva iz Bavaništa, koje je bilo kooperant Josifu Pančiću i konstantno pod nadzorom instituta i ljudi iz bavaništa, mi smo krenuli sa proizvodnjom. Bili smo kooperanti, Alkolid Skoplje, Farmakos Prizren i Zdravlja Leskovac. Međutim, 1993. godine privatizacije, kriza, te firme posustaju i otac i majka formiraju firmu koja treba da bude perspektiva za nas trojicu braće. I onda smo krenuli sa pakovanjem čaja od nane u kesecama od 30 grama. Ta pakovanja su komercijalna i vrlo kvalitetan čaj u tim pakovanjima. Međutim, narod nema naviku da cedi čaj, lakše je u filter keseca. I onda ako tržište traže filter kesecu, onda morate da se progođavate tržištu. Krenuli smo, rodbina, prijatelji, skupili novac, nabavili opremu potrebnu i počelo je pakovanje u filter Ali Ali na tržišu ne možete da izađete samo sa jednim čajem, morate da imate još neki u programu. Pa je tada bio hit hibiskus, on se uvozi. Kamilica mi nemamo te mogućnosti da proizvedemo kamilicu, pa otkupljujemo. Šipurak e, sakupljamo u selu Petrovac, gde imamo i plantažu lešnika i oraha. I e, kada je u pitanju Caj Koren Belog Sleza, to proizvodimo na Njivi. Imamo ovde još jednu parcelu i to je nešto simbolično samo za tržište Činskog okruga. I zeleni čaj koji se takođe uvozi iz Kine. To je naš proizvodni program. E sad, ono što je prepoznatljivo za našu firmu, to je da imamo izuzetno kvalitetan čaj od Mane. To je i tržište pokazalo, što je lako proverljivo. E, takođe na sajmu u Beoradu 2019. godine dobili smo specijalno priznanje za kvalitet. I e, radi se o tome da mi na ovim površinama ovde e, zasajemo nanu u jesen, tokom zime ona prezimi i s kreće njena obrada. Mehanička obrada u smislu kultivatorom prođe između redova, unutar reda ručno plevljenje, ne koristimo hemijske preparate jer gubimo na kvalitet. Kada dođe vreme žetve, ona je očišćena i čekamo da procveta. Najmanje 25% ove površine mora da je pod cvetom kako bi mogli da a, a, dobijemo kasnije čaj vrhunskog kvaliteta. Pokošen, a, a, prilikom košenja razvuku se slamarice dan, i srpovima se kosi da ne bismo kosačicama ili kosom, čaj od nane bi imao kontakt sa zemljom. I došlo bi do prvenja da izbegnemo sve to, da dobijemo kvalitet, stavljamo na slamarice, nosimo u kuću, kuća koja je ne završena, ali očišćena, ima promaju i tu sušimo. Posle odvajamo list od stavljike, prosejavamo, meljemo i još jednom radimo prosejavanje na svilenom situ. I tek onda ide pakovanje u filter kestice. Uh, najidealnije je da se čaj od nane koji se sad na njivi sadi svake godine. Ima mogućnosti da bude i dve godine kao ova. Zbog vremenskih uslova prošle godine nismo mogli da izvršimo presređivanje, ali uh, imat ćemo. Nije da neće imati tu količinu, uh, ali kad se sadi svake godine ona je mnogo bujnija i daje mnogo veći prinos. Ono što je uh, od tradicija to je da je kvalitet na prvom mestu. Kupci su prepoznali e, naš proizvod, traže se taj proizvod ovde i jedini način da osvojimo ostala tržišta je da zadržimo kvalitet, a kvalitet se postiže upravo ovde prvo na njivi i sa svakom daljom preradom e, da se taj nivo održava i poštuju procedure. Koliko je bitno poraditi na pakovanju, na marketingu? Vrlo je bitno da se odradi i na pakovanju i na marketingu. Ali ako plako, ako to što se radi na marketingu i na pakovanju ne prati kvalitet, to je kratkog daha za nekoliko godina priča se završava. U ovoj proizvodnji uh ima nešto para. Nije da možete da živite bog zna kako, ali možete da živite pristojno. E, Nelojalna je konkurencija sa tim dumping cenama jer oni se i ne bave ti koji to prodaju tim poslovima, već nekim drugim i pravi vam problem. Ali ako smo izdržali od 1984. kao kooperanti do 1993. Pa i od 1993. do 2021. zašto ne bi izdržali i u narednom periodu i povećali svoju proizvodnju. Sve to dođe, prođe, gdje je prepoznatljiv je kvalitet, Mi smo, to desilo se Vranje da su nestale desetak trgovina na veliku. Koje neke su zimale od nas, neke nisu, pa vi ste sitni, ovo, ono, dobro. Mi smo obstali, sad smo i Pomoravlju, Jagodina, Ćuprija, Paraći na tom trvištu, kompletnom Činskom okrugu i idemo dalje. Znači, plan vam je? Naš plan je da ovo što imamo sad održavamo, kroz određen vremenski period povećavamo ovim proizvodnjem, kroz nekih desetak godina, kada opremimo i objekat i sve, da krenemo sa proizvodnjom i eteričnog ulja. Jer i to je to na završna faza. Ne vidimo da je to nešto komplikovano. možemo da proizvedemo zelenu masu, pa da probamo i to. Ovako rade pametni mladi ljudi. Dakle, bez proizvodnje nema boljeg sutra za porodicu. Mogao je Marko da proizvede sirovinu i da lagano zaspi bez bolova u glavi, ali on je sa ovim potezom, sa mini preradom, pokazao hrabrost svima nama da samo istrajno i uporno može se stići do željenog cilja. Marko, svaka čast.